Evo prvo, Dragane, poželim dobrodošlicu. Drago mi je da je neko žensko ušlo ovde. Ovo vidim već osmeh na licima. Neće. Polako. Ne, zezam se šta mi. Šta ste? Kaže Milan, ono što je rekao, kaže se dobila konkurenciju. Drago mi je da jesam, ja, ma da ja ne gledam. Pa vidim, da. Šalim se ja malo, ali... Ne gledam ja konkurenciju ni u kome. I jako mi je drago da je došao neko ko ume da peva i ko zna da radi to, jer ja volim da slušam ljudi koji znaju da rade posao kojim se bave. Ja čekam Draganu, Juži Vetar, Šemsu i Janu. Jedva čekam da čujem, mislim da ti kažem. Ja volim Šemsu. I Šerifa Konjevića. I Šabana Šalca. I drago mi je da je došao neko koga ću ja da maltretiram da mi peva. Ne znamo se, znamo nas, ne znamo se. Ovo je čuvena Nadežda. Biljkić iz Vanja. Želim još nešto da kažem. Što nisam... Kiše malo. Ja bih zavolila produkciju da me omogući jedan čekić, jer sam stvarno bolesna. Ne mogu da se razglašavam. Sve što ti bude trebalo, hrana, cigarete, sve, mi ćemo ti svi to dati, to nemoj da brineš ništa. Vidim da ćeš se lepo uklopiti. Ja bih da kažem prvo da zahvalim svima vama koji ste stali u... Udrela je kontra. Uće to, samo ovako radi. Želim da se za... Ljudi, da li ste dobrodili? Ja sam mene, nego sam... Da li se izvini, volim te izvoli, ja te ne čujem ništa. Nisam gledala snimak, nisam imala snage da ga gledam. Osetila sam to lepo na svojoj koži. Želim da se zahvalim prvo produkciji koja mi je omogućila da se čujem sa svojom porodicom. Da kažem mojima da ih puno volim. I Ćale, spavaj malo, znaš da sam kreten, spavaj. Srčku ćeš da doživiš, spavaj. Ne brinite se, sve mi ovo scenariju, ni to ništa bilo. Zamolila bi psihijatra da ga vrati na Rivotrile, pošto da čovjek može spava normalno. Mnogo te volim. Gila te voli najviše na svetu. Pozdravljamo tatu. Čolak, pozdravi ti. Htjela bi da se zahvalim svima vama koji ste stali na stranu, to jest ustali i... Ne, to sam htjela da kažem, da ste svesni da je u pitanju... Mislim, bilo kakvo nasilje da je u pitanju, drago mi je da se bar u tome slažemo. Ja sam se potrudila zaista stoički da izdržim sve u tom momentu. I nadam se da ja ne mrzim Jelenu, ne mrzim nikoga ovde, ne mrzim, ne umem da mrzim. Iskreno mi je žao što je sebi dozvolila da na ovakav način napusti takmičenje samo zato što znamo svi situaciju. Nećemo da pominjamo porodice i ostalo. Što se tiče svega ostalog, meni je jako drago da ja izazivam u vama pozitivne vibracije, da uspevam da izmamim osmeh. U tebe je to bio Mark Wahlberg. Good vibration. Jest. Ali možda se ljutiš. Ne, više mi veruj mi posle. Ne, pogledaj tišine dok nadeš za priča. Posle... Posle ovoga... Posle ovoga danas mi je... Ja ne razumem da nemate poštovanja prema žrtvi nasilja koja je pre 2 sata doživjela nešto što ne daj Bože neko od vas da doživi. I da pričate uporedno, ja ne razumem. Da ste toliko maloumni. Znateš da izvini, molim te. Ništa. Želim da kažem da od tog momenta od kako sam ovo uspela da preguram,
svaki vid provokacije, bilo čega, je za mene jako smešan. Tako da ne može više da postoji nijedna stvar koja može da me izvede iz takta. Znam, zato što sam ovo već u životu prošla više puta. Isto tako želim da kažem, želim da se izvinim Miljani zbog čoporativnog napadanja, ali ne zbog nekih izgovorenih reči, ali ne i zbog suštine onoga zbog čega sam skočila na tebe. Znaš vrlo dobro zašto. Ti znaš da ja tebe mnogo volim, ali da ti preteruješ u nekim stvarima i da moraš malo da imaš kočicu. Volim i ja tebe mnogo, ali mi je bilo krivo kada je 30 čoveka skočilo na mene i ti još jedna koja mene jako voli. To me izuzetno mnogo pogodilo. Zato sam i rekla ovo što sam rekla. Zato sam i rekla ovo što sam rekla, ali kažu da običan čovek prvo napada one koje najviše voli u životu. I želim ovako javno da kažem da Jeleni Krunić želim sve najbolje u životu. Da je ne mrzim, da nemam apsolutno ništa protiv nje i da... Ne, moram još jednom, znam zašto to kažem. I da ne zameram nikome ništa do sad ovde za stolom. Što se mene tiče, sve je oprošteno i zaboravljeno. Idemo dalje. Idemo dalje i nadam se da će posle ovoga malo svest o generalno fizičkom nasilju u ovoj zemlji porasti i da će ljudi shvatiti neke stvari, da se neki problemi ne mogu rešavati na ovakav način. A i mislim da i za drugarima, to jest vama i nama, je jasno da više sa produkcijom, da produkcija više neće gledati kroz prste što se tiče fizičkog nasilja. A toga je ovde bilo previše, nažalost. Slomilo se na Jeleni i na meni. Isto tako bih želela da uputim izvinjenje za svoje reči upućene Luni i Slobi. Svoje teške reči koje sam uputila jednom i drugom. I da kažem da... Mislim, u suštini... Nemam mi šta jedni drugima da opraštamo. Prosto tako se desa što se desilo. Niste vi loši ljudi, niti je... Prosto je tako se desa, takav je moment i... To je to. I nešto što... Zbog čega sam najsrećniji u ovom trenutku je to što u ovom momentu ceo sto ćuti. Bravo! I želim da kažem Burazeru, kad sister izađe, vodite sister na more, samo ti i ja, 15 dana. Sutomore, sutomore. Bravo, Nadja. Hvala. Nadja, da ja pozdravljam svoju porodicu, iako sumnjam da su me pozdravili. Pa, znaš kako, nemoj da im zameriš i ako nisu, zato što mislim da posle one scene im je... Da, ljudi su pod stresom. Ali znaš i samo.